Što se tiče HIV-a, tu se priča samo 5 dana pre 1. decembra i 5 dana posle 1. decembra. Informacije koje dobijemo, to su uglavnom koliko ima novo inficiranih i koliko umrlih. Niko ne priča o prepu, o testiranju, o da. Kako se prenosi, kako se zaštititi. I ljudi mnogo žive u zabludama da je to bolest samo masama populacije ili seksualnih radnica. Mislim, ima HIV-a svuda. Pošto radim sa tim ljudima, imam jednu ženu koja je prabaka iz unutrašnjosti. Prabaka koja je akutna infekcija HIV. Mm-hmm. Sad objasniš što znači je akutna. Akutna početna faza, da, znači da je sveže inficirana, sveže infekcija. Pa kako je moglo? Pa ne znam, nisam hteo baku da pitam šta je radila, da, mislim, ona kao... Pa ajde sad da zamislimo šta je. Ali imam drugu baku koja nije prabaka, ali je baka, nju sam pitao, odgovor je bio, pa eto, bila sam nemirna. Znači, prabaku nisam pitao, ali baku sam pitao, da.